Kako je nije sramota? Ne radi, a šalje dete u vrtić. Naprave decu i onda ih neko drugi čuva dok one kafenišu. Ovo su samo neki od komentara na račun majki koje šalju decu u jasle i vrtić, iako su nezaposlene. S druge strane, veliki broj njih smatra da majka ima pravo da odvoji vreme za sebe i da takav izbor ne dovodi u pitanje nečije majčinstvo. Da li bi decu trebalo upisati u predškolsku ustanovu ako je jedan od roditelja nezaposlen? I kada je idealno vreme za polazak u vrtić? Gošće 150 minuta su Sanja Lazović, direktorka predškolskih ustanova Dečiji dani, a putem Vajbera nam se javlja i Miljana Uljarević, mama četvoro dece. Sanja, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Miljana, dobar dan i vama, da li se čujemo? Čujemo se, dobar dan, želela bih sve da vas pozdravim. Hvala vam što ste se uključili na ovu temu. Evo, Sanja, složit ćete se da prvo čujemo mamu i njeno iskustvo, s obzirom na to da ima malu decu. U pitanju su ćerkice od 4 i 3 godine. Ono što je interesantno zapravo jeste da vi imate četvoro dece putem dve blizanačke trudnoće. Da li vaša deca, odnosno, idu u vrtić, je li tako? Moja deca, da. Petra i Melina su, to jest upisala sam ih u vrtić čim su se Darija i Angelina rodile, prvenstveno da bih sebi olakšala i da bih mogla da se posvetim bebama, ali kada su Darija i Angelina porasle i isto došle na taj uzrast da mogu da krenu u vrtić, isto sam upisala i njih, ali ovog puta da bih mogla malo više da se posvetim sebi, zato što generalno mislim i smatram da majka, iako ne radi, iako ima jedno, dvoje, troje ili četvoro dece, zaslužuje prvenstveno vreme za sebe, jer mislim da je odmorna i srećna majka dobra majka. Kako vi, odnosno da li ste vi nailazili na neku osudu s obzirom na to da ste rekli da ste upisali prve dve ćerkice čim su stasale za vrtić, a potom i druge dve ćerkice, a trenutno ste nezaposleni, odnosno u tom trenutku, da li ste vi se susretali s tako nekim negativnim komentarima? Pa verujte mi, niko mi ništa lično nije rekao, verovatno iz nekog poštovanja ili ne znam ti nija šta, niko mi se nije obratio, ali znam da su komentari vrlo česti, šta će deca u vrtiću ako si ti kod kuće. Ja generalno, kao kada god mi je neko rekao kad saznaju da moje devojčice idu u vrtić, svi mi kao priđu i kao, jao, sad imaš konačno vremena za sebe. Ja sam u početku bila kao, krenem nešto da se pravdam, jao, nije zbog mene, nego zbog socijalizacije, kao ja osjećam neku grižu savest, ali sam onda skontala zašto bih osjećala bilo kakvu grižu savest, kad mislim da stvarno bilo koja mama zaslužuje da ima vremena, ako ništa drugo, bar da na miru spremi stan ili spremi ručak ili izvoji vreme za sebe, odspava ili šta god. Naravno, i sada kada smo i kod te socijalizacije, svakako moramo i to da pomenemo i to i jeste ono što deci zapravo prije i zbog čega idu u krajnjem slučaju u vrtić. Da li ste vi primetili neke promene kada su u pitanju vaša deca u smislu da su savladali neke stvari ili da ste se vi kao roditelj malo više uključili u neke stvari na koje možda ranije niste obraćali pažnju, a zahvaljujući vaspitačicama? Ja moram da pohvalim našu predškolsku ustanovu. Ja sam iz manjeg mesta. I opet mislim da je nama iz manje okoline i manjeg mesta dosta lakše što se tiče vrtića nego majkama u gradu, koliko slušam iskustva. Mi se opet ovde svi poznajemo i ja vrlo dobro znam i ko mi čuva decu i sa kim i deca idu u vrtić, tako da što se tiče toga ja sam vrlo bezbrižna. A opet s druge strane ja volim da kažem, ja sigurno ne bih imala vremena da učim, mislim, imala bi možda jednom nedeljno ili dva put nedeljno, ali da svaki dan sa njima imam kreativne radionice, da učimo pesmice, da se uče disciplini, da se uče redu. Mislim da su deca koja idu u vrtić dosta više imaju disciplinu i zna se neki red, uče se nekim zdravim navikama. Pod broj jedan, ako mora da se ustane ujutru za vrtić u 6:30, mora da se legne uveče u 8:00. Mislim da dosta dobrih stvari polazak u vrtić donosi i za decu, a i za majke. Miljana, hvala vam najlepše na današnjem uključenju i pre svega što ste iskreno pričali na ovu temu. Mnogi neće iskreno da govore. Eto. Hvala vam. Hvala vam.
Prijatno. Sanja, evo imali smo iskreno uključenje jedne mame, doduše sa četvoro dece, tako da ona sigurno uvek ima pune ruke posla, ali kako vi za početak komentarišete? Ja želim da pozdravim ovu mamu. Meni je to pravo zadovoljstvo kad vidim ovako jednu lepu, negovanu ženu koja je zadovoljna majka. Ona je rekla par ključnih stvari, upravo ovo, da ako je ona srećna i zadovoljna, da će to biti i njena deca. Jasno, i to upravo i jeste ključ svega. Kada pričamo o tom polasku u vrtić, mnoge majke i produžavaju porodiljsko baš zbog toga kako im dete ne bi odmah krenulo u vrtić, jer su negde savjeti da ne bi trebalo baš sa godinu dana. Pa kako je vaše mišljenje o tome? Iskreno da vam kažem, onako kako porodici odgovara, treba i da se prilagodi svojim životnim navikama. Ukoliko majka počinje da radi, naravno da je bolje da upiše dete u vrtić i da zna da je bezbrižna, da će dete biti tamo prvo u jednoj ustanovi koja je akreditovana, koja radi po nekim standardima i procedurama. Drugo, da je tu stručno osposobljeno osoblje koje, osim što ima više ili visoko obrazovanje, stalno se stručno usavršava i unapređuje svoje kompetencije. I na kraju ta socijalizacija koju pominjamo svi veoma je važna na tom ranom uzrastu. Da li vi primećujete razlike kada vam roditelji dođu po prvi put i dovedu dete u smislu neke organizacije i pitanja i nakon što protekne neko vreme? Pa naravno, posebno kad je prvo dete u porodici, normalno je da roditelj nema poverenja u početku, da se raspituje kod svojih prijatelja u okruženju kako izgleda taj polazak, kakav je ovaj vrtić, kakvi su vaspitači koji tu rade. Često i ovako dođu da se raspitaju, sve su to za njih važne informacije. Kao što su i za nas iz predškolske ustanove informacije o porodici važne, da bismo mi dobro sagledali potrebe te porodice i negde prilagodili zajedničke navike. Jasno. I da li vi pitate roditelje da li oni upisuju dete u vrtić zato što moraju zbog posla ili jednostavno još uvek neko nezaposlen? Ne pitamo ih. Ne pitamo. To je njihovo pravo da se upišu. Različiti su motivi. Mi sve te motive razumemo. Jednostavno, vrtić je mesto zajednica za zajedničko učenje. Negde smo svi tu uključeni i upućeni jedni na drugi. Jasno. Evo sada ćemo napraviti kratku pauzu, pošto smo pitali roditelje šta oni misle o tome da deca idu u vrtić, ukoliko jedan od njih nije zaposlen, pa evo možemo i da čujemo odgovore. Trebalo bi da idu, zato što smatram da treba i da se socijalizuju. Ipak je to bitno da budu sa svojim vršnjacima bolje nego da sede kući sa babama, sa dedama, sa mamama, sa tatama. Tako da da. Da steknu imunitet na jedan način. Smatram da i nije toliko loše da se daju deca u vrtić. Ali moj lični stav je da ako ima ko da ih čuva, nema potrebe da se vode u vrtić. Ovo ja sam taj primer. Mislim da treba da se vode. Bez obzira zbog socijalizacije dece, zbog... Mislim, nisam za to da budu baš mala deca, znači godinu dana. Bar da imaju 2-3 godine. To mi je okej. Deca da idu u vrtić, da budu sa svojim vršnjacima, sa roditeljima, mogu kvalitetno da provode vreme i posle podne ukoliko roditelj ne radi. S obzirom da sam moju decu čuvala, isto bih uradila i dan danas. Znači, bilo bih kući sa decom. Ja smatram da trebaju da ih čuvaju kući, da se posvete deci ako već ne rade. Pa zdravo je za decu da budu sa svojim vršnjacima. Ja sad trenutno svoju decu čuvam sama, ne idu u vrtić. Ali mislim da treba da idu u vrtić. Što da ne? Ali tako možda zauzimaju mesta onim ženama koje rade, pa nemaju gde decu? Ima mesta u vrtićima, ja mislim, i za radne i za neradne mame. I one dosta slobodnog vremena provode više u šetnji nego što bi trebali da čuvaju decu. Recimo, u moje vreme mi smo čuvali decu, nismo decu nigde vodile, nego smo ih mi vaspitavale i deca su mnogo bila bolja. Znači, sad deca uzme mobilni telefon, gleda onaj telefon i deca manje komuniciraju sa društvom. Zbog toga kažem da je mnogo bolje da su deca u vrtiću, bar zbog tih mobilnih telefona. Jasno, shvatili smo šta je žena htela da kaže. Ima raznolikih odgovora u anketi, mada vidimo da su više mame na tu strani da idu zapravo deca u vrtić. Neko je pomenuo sticanje imuniteta. Dosta se polemiše oko toga, pa kažu da dete ne bi možda trebalo da krene do treće godine ukoliko ima izbore. Pa sad šta je tu neka prava mera? Pa, to je sada, kažem vam, sve do porodice, do neke njihove odluke. Nekad ljudi ne mogu da biraju, nemaju mogućnost da izaberu. Tačno je da kad je dete mlađe, češće je izloženo, to jest ima slabi imunitet, pa treba vreme da ga stekne, ali to ne znači. Ja sam, recimo, kroz praksu imala dosta primjera da dete se upiše u vrtić kad je predškolac. Pa on jednako prođe sve te zdravstvene tegobe i tu adaptaciju na taj broj virusa, bakterija, koji je normalan u vrtiću.
Tako da tu nema praktično pravila. Jednostavno, možda je najbolja mera da dete ide u vrtić, a da ga jednom nedeljno zaštite baka ili deka ili neka tetka koja ne radi, pa da skrati radnu nedelju. Ali verujte mi, ja gledam ujutro, eto i kad dolazim na posao, s koliko radosti deca dolaze u vrtić. I roditelj koji je rasterećen da ih pusti, da ih ostavi, da ode da radi svoje radne obaveze. Nekad su roditelji čitav dan sa decom, ali nisu upućeni na decu. Nekad vi možete da budete u prostoriji sa detetom i da ga ne primetite i dete to osjeća, verujte. To je upravo što je ova rekla sa ugrađanka, bolje ide da u vrtić nego da su kod kuće sa mobilnim telefonima. Tako je, ali i roditelj kada dođe popodne s posla, znamo i da smo umorni i sve, bolje je da kvalitetno provede pola sata sa detetom možda nego ceo dan, ali bez nekog sadržaja ili bez nekog iskrenog odnosa. Tako da različiti su benefiti polaska deteta u vrtić. Kažem, ja sam uvek za to. Jednostavno, oni stvaraju zdrave stilove života, zdrave životne navike. Vršnjačko učenje je u tom uzrastu jako bitno. Dete prvu socijalizaciju počinje u svom domu, sa svojim najbliskim okruženjem, ali kako sazreva, odrasta, treba da napravi interakciju i odnose i sa drugima oko sebe, da stiče odnos prema autoritetu, prema odraslima, da stiče navike u okviru vrtića. Znate već kako izgleda jedan dan u vrtiću gde on pravi sam o sebi neki raspored i već uči i da gleda na sat i kada su obroci, kada se spava, kada se ide napolje, da brine o svojim stvarima, da brine o sebi, da se stavi u ulogu drugog, da shvati kad njegovom drugu nešto ne odgovara. To građenje odnosa ne može da se izvede u parkiću ili u igraonici ako dete ne ide u vrtić. To se uči u vrtiću. Jednostavno to je... Da, i zapravo i mnogi roditelji kažu kako ste vi uspeli da ga naterate, pod znacima navoda, da jede ili da spava. To kod mene kući je nemoguće. Pa jeste, ali znate kad deca jedu u grupi, i uvek vaspitač obeduje sa njima. To je jako važno, zato što on gleda nekako da on u toj celoj grupici nekako svoje navike i priča se o hrani. Ne verujem da roditelji često kod kuće pričaju toliko sad o hrani. Nekako vaspitač to na drugi način odradi i onda oni malo se i upoređuju, pa imaju potrebu da se pokažu, pa imaju potrebu da se dokažu. To je sve za taj uzrast onako normalno. Da, imali smo i mi priliku kod vas u vrtićima toliko puta da snimamo i verujem da je tako i ostalim kada zapravo i na neki kreativan način sve to deci predstavite, da li hranu ili nešto drugo. Ali me zanima takođe, kada se priča o toj socijalizaciji, da li ima pravila kada se deca lakše socijalizuju? Neki kažu da je to ukoliko baš dete krene recimo sa godinu dana, da će lakše to podneti nego ukoliko krene sa 3, 4 ili 5 godina. Pa sve zavisi. Znate, bitno je da roditelj ima taj odnos poverenja i da ga izgradi sa vaspitačima, da u toj nekoj dnevnoj komunikaciji pokaže poverenje i da sve te adaptacije traju relativno kratko. Za nekih desetak dana dete se adaptira. Ima nekih ekstremnih situacija kada će sigurno i vaspitač da pomogne i da ukaže roditelju šta je možda to što grešimo, što nešto postoji, nešto možda i kod kuće. Uvek mi u vrtićima imamo i stručnu službu, psihopedagošku službu, socijalnog radnika na koje možemo da uputimo roditelja za neku eventualnu pomoć. I kažem, obično su sve adaptacije uspešne. Sa godinu dana malo dete manje zna, pa možda otplače, budu tu neke suzice u početku, te adaptacije su kraće, ostave se na kraće vreme. Kod nas u vrtićima roditelji može da bude i sa detetom u početku, što isto olakšava negde situaciju. Tako da je to manje stresno za decu. Ali kažem, sve je to individualno kod dece. Jasno, naravno. I tu ste vi kao i vaspitači da na sve to ukažete i da deca zapravo lakše prebrode taj period. Tako je. Hvala vam najlepše na današnjem gostovanju. Hvala i vam.